da, subota je ovo, kako dolazimo ovde u isto vreme. 346. Ove godine se poklopilo na neku državnu proslavu, ali pošto mi nemamo države, ne samo u Srbiji, nego nigde na svetu, onda je red da se podsjetimo i večeras šta oni to večeras slave, šta sa time skrivaju, da li slavimo viševekovnu okupaciju Srbije ili 200-400 dece koje su otete od roditelja i spremne da se prodaju inostranstvo, ili briselsko Kurtijevo, Vučićijevu izdaju Kosova, ili slavimo rasprodaju Srbije i svega što smo imali, ili slavimo vakcinisanje sa NATO avionima više glava već 15 godina, ili slavimo medicinsko-politički genocid koji je do sad trajao, koji su zvali C-19, a u stvari je biološko istrebljenje svih naroda, ili slavimo okupacione namesnike koji su postavljeni u svim državama, ili slavimo nastupajući dolazak gladi koju su oni planirali, a zašto je namešten ukrajinsko-ruski rat samo da bude povod opšte svetske krize i gladi, to sve sledi. Zašto? I još mnogo toga da ne pričamo. Zato što smo dopustili domaćim izdajnicima i izrodima da vode narodne poslove, da drže sve medije, sve vlasti, policiju i vojsku, vodaju ih na performanse pojedine, da se samo sakrije izdaja lažnim patriotizmom, dok se brinu o Kosovu, poturaju 5G mrežu po celoj Srbiji sada, prave digitalni logor, ugovaraju fabriku u Surčinu da proizvede veštačko meso. Srbija će biti jedna od tri zemlje predvodnice četvrte industrijske revolucije. Kad smo mi to bili? Kako mi je rekao jedan stari Mađar po nacionalnosti, kad su ovde navaljivali da vakcinišu sve i svakoga, ja mu kažem, nemoj da primaš to čudo ni slučajno, a on mi kaže, pa jasno je, kaže, to oče. Čim mi Srbi, kaže, aj, ja sam Mađar, ali živim u Srbiji. Čim mi Srbi imamo najviše vakcina, najviše lekova, najviše aparata, ovi, kaže, to mora da je nešto opasno štetno. Jer kad nije štetno, oni detetu za običnu operaciju traže par miliona evra da ga operiš. A kad je otrovno, onda te juri iz vazduha preko krane vode, zakona, nezakona. Znači, jedno bez zakon, jedan narod u svetu, kad bi se oslobodio ove, da li je to samo jevrijska ili je to samo cionistička, mislim, ili je samo jezuitska ili ovako ili onaka, ali ta banda koja je uspela da pokori sve vlade u svim državama, a to se videlo time što su ušli u projekat korona. Jer da ne drže sve pod kontrolom, ne bi smeli da uđu u tako veliki globalni projekat. Pre neki dan su sve zemlje sveta potpisale da će u idućoj planiranoj pandemiji sve vlasti biti u dužnosti da slušaju direktive svetske sekte, te svetske zdravstvene organizacije. Znači, pravi se jedna policija, evo policajca sam sreo pre neki dan na ulici, on mi kaže, kaka smo mi zemlja, evo pogledaj, imam godišnji plan, sve u bojama, kad, koje nedelje zausta, evropski plan. Na nivou Evrope, znači sve globalno, prave jednu svetsku vladu i jednog svetskog predsednika posle velikog rata za koga se nadaju Jevreji da će im biti antikrist. I to se sve radi, a da bi se to u miru radilo, onda idu milioni na fudbalere, na estradu, na zabavu, na spektakle, hleba i igara. Hleba i igara, a rade nam o glavi. To plansko raseljavanje naroda, odjednom su otvorili vize, svi da idemo u Nemačku, koji nisu uspeli da se otruju do smrti ovde.
I sve to što nam se dešava, dešava nam se, jer nismo saosećajni jedni sa drugima. Daj Bože da jeste. Jer ne tražimo Hrista Boga u pravoslavlju njegovome. Nema dve vere, nema dve crkve, nema dve dva krštenja. Jedan je Hristos, a ima 350 sekti koje tvrde da su hrišćani. Ne može. Jedna je i nju je Bog posvjedočio i to je sveto pravoslavlje, ne kažem ja, nego to kaže sveti Vasilije Ostroški koji isceljuje sve žive. To kažu svi svetitelji čudotvorci, jer samo u pravoslavlju ima da kada zakopaš pravednika u veri pravoslavno i kopavaju ga posle da isceljuje na njegovu. Zato što nismo hteli Bogu da se vratimo, što nismo hteli da stradamo jedni za druge, kad bi se jedan narod ovde sad u regionu oslobodio okupacije i vlasti i opozicije, to je neista banda, lako bi se svi dogovorili, lako bi svugde nastao mir. Ali ova banda ima u projektu laganje naroda, razvrat i polako trovanje i na kraju ko preživi svi kipovanje. Kao Kerel. I taj projekat je glavni sad. Dok oni vam postavljaju bine ovde. Da se slavi, šta li se slavi? Jedan dan u godini. Koji su skoro izmislili, papa je neki izmislio, pre 300 godina ovaj rat. Da bi je pravoslavlju naštetio, da bi nam uveli sad ovde praznovanje, mi se spremamo za Božić sada, oni nam sad uvalili Novu godinu. Sve posto. Tako da, dobar ste vi narod, kakve ste medije da se slušali, ali da nas ne bi povukla ova kolotečina u kojoj su planirali da nas sve spakuju, onda mora da se ustane, da se vata svaki svoga subašu, tako kaže u epskim pesmama. Ove izdajnike koji vrše genocid nad narodom treba pohvatati ili bar uplašiti smrtno da sve ovo što radi, što planiraju, rade s koristom. Pa će nam Gospod dati slobodu, ako budemo sve to radili sa verom u njega i sa nadom da možemo biti požrtvovani, biti istinoljubivi, biti njegovi onakvi kakvi smo bili delimično kad smo bili